Stavio si dubstep remix. Motobike helmet sam našao. Znači, ja na glavi imam sunčane naočale, gas masku i helmet taj. Motorboat helmet. Ne da bi se ugušio nego. Radi mi kombinacija, onak sve imam na glavi. Znoji se onako unutra. Oni se... No kaj mi je lik stalno žedane? Nije mi jasno. Mi smo još malo u gorku. Evo tu je lijevo svijet. Da, odlično. Mrtav si. Znao sam. Krenulo je, što smo bliže. Slomio sam si noge. Vidiš. Lažiš. Slomio sam si noge. Kak si si? Print screen. Ja sam ti rekao da kad se mi nađemo, još se nismo ni našli. Čekaj da vidim je lajma penka. Či kak si slomio noge? Kaj sam slomio noge? Alfer. Ciao. Jesam. Ne može, više se ne bi oporavio nikad. Tišina. Mislim, to kad slomiš noge jednom, nema tu povratka nazad. To bi mu ga vukli, možeš hodat. Dakle, kad slomi nogu, ga pitao, možeš hodat. Ne mogu hodat. Ne, niš ne piše, piše hungry. Ne brod, pojest. Rekao sam ti Alfa. Alfa! Čekaj, si bio gladan žedan možda, pa se pukla noga. Di si ti, Luka? Pa na stazi. Si skrenuo lijevo? Ne. Di si te strane? Tebe medvjed pojest, evo te. Kaj sad hoda sporo, šta sam stisnuo? Tracks are completely ruined. Fuck that. Dima. Dame da ne dođi skopi. Njemu iz noge pukli. Luka, tam je diješ stena, ćemo provjeriti. Ma nema ništa. Šak baš to nije. Alkohol je ruined. Sve je ruined, tato. Ne možeš jest kad je ruined. Sranje. Poor bastard. Sad nas je samo onak 3 likova još s nama na serveru. Mi ćemo... Piše you're dead sad. Ja sam mrtav. Kaj? Kaj? Kako je ovo igra? Imam svoj blood sample. To ti je dobro. Čekaj da vidim šta još imamo ovdje. Luka, daj sad da provjerimo ono, di mi idemo točno. Pa to... Wooden stick. Mislim, opet ćemo naći u gorki, Luka. A budemo, da. Wooden stick. Ne mogu naći ništa. Što ćeš ti wooden stick snući? Da popravimo damo, da. Regs. Zaki nemam Regs. Bloodbag kit. Ko priča? Kaj? To si ti priča. Čuo bi me na Skype-u da sam pričao. Mutao si se. Ja nisam nikog čuo, nisam se mutao. Kako bi me čuo ako sam se mutao, da mi mikrofon ne radi? Pa čuo sam nekog da priča. Da, še neko čuo. Da, ja sam se stišao u ostale stvari, pa ne čujem baš dobro. Čekaj, evo radim to. Evo, kaže you guys. Bježmo onda. To ću ravno. You guys. Sad će počet pucat po nama, ja sam znao da će se... Neće, mislim koliko lika koji se neće, mora biti da 2 lika koji se sve onak nađu. Di je frajer? Tak malo ljudi, vi ste naišli na te likove. Da, u pičku materinu, sad znaju di smo i sad šta, sad će nas tu smekat. Kod Cucke.
Ma, gubi mu se signal, znači da je negdje daleko. Pizdu materinu. Ali je blizu. Mislio sam da ću moći hodat, ali kak sam krenuo hodat je... Daj, se Luka, bijel, bacio možda ste pod- više ne vidjeli. Kaj? Možda nas više ne Kurac, vidjeli. se vidi, sad će nas pratit, tak mi negdje stanemo, on će nas ubit. Ne, nisu ti badly damaged. Ja ne vjerujem. Ono kaj si mi dao je previše damaged. Ono, ruined piše. Fuck's sake. Meni ide 7... Meni ide... Sad udri po njima, udri! 7, 62, 39. Uspjeli smo se naći. Nosin is already full. Kjeno? Pogodi. Luka ima šiltericu. Jesmo pogodili? Isto kao ja. Ne. Ja imam SHS. SHS. Ja trebam... Luka. Ja sam pun. Evo ti Luka. Luka, imam nešto za tebe. Evo ti. Pristine riža. Ćemo ustat, dajmo ustat. Luka, ustani. Čekaj. Just. Luka kaj Kak se to radi, kak se to radi? Koji F? 4. F4 ne radi. Stranu. Uš, Vidite kaj sam našao. kaj si Sad našao? sam Indiana Jones. Ko jede to nešto tu? Ne mogu uzeti ovaj ken. Ja bi našao kratke hlače, please. Daj čekaj. Bastards. Ne mogu uzeti taj ken. I čujete vi mene? Čujte vi mene. Čujte vi mene. Luka, Luka, Luka. Kompirala. Kako neočekivano. Onak X, hash, cookie, X, Segata, Day, Zoris. Malo tako da... Luka. On mora biti poseban. Da, da. Men mama vi to vjeriš fejke. Veveričica. Rečica. Hej, ga. Hey guys, opet. Kaj? Neko rekao Aj, hey aj. guys. Zakaj ja to ne čujem? Ko se lego to? Da, da. Da. To je opet isti lik. Dobro nije, ali šta je rekao? Hey guys. Jo, i to on je isto rekao. Ja ti kažem. Isti glas ima. Da, ali ja nisam čuo, to mi je fascinantno. I, mislim, dobro, ja sam si stišao sve da ne čujem kad mi neko puca. Jer me uvijek scima. Ne. Luka, Luka, predlažem te. Pa gledamo otkud nas je vidio. Ker vas to ne zanima. Frajer nas Recimo. prati je. What's good, baby? Od Gorke. Daj stanite. Ali promijenili smo server. Pa stanite da vidim di je šupak jebote. Tanjite. O, Nema. Days Oris. A, nema ništa Dear Stand, još nisam nikad ništa našao.
Mislim, kad ti šta šmejla. Ajde, ja ću pogledat. To kad me neko skine, di je dio standardnog tamo. Ajde, ja sam mamac, štitite me. Sa sjekirom ću te štiti. Da ima Dado Puškinci, ajde. Dao da ima snage. I da se derem, hey guys. Pijete ga sub, fool. Sop. Soup. Sub. Čujemo Ko je zvuka. to? To je Luka bio. Jabuke. Jebate, tu se niš ne vidi.